Za sudbinu Stanimirke i njenog sina Saše Božović, Jasna Anđelković čula je na televiziji Kraljevo. Dirnula je pre svega njihova skromnost i činjenica da u samom centru grada žive bez osnovnih uslova, bez mokrog čvora, bolesni i sami. Nisam mogla da shvatim da mogu da prolazim ovuda svakog dana, pošto živim tu u blizini, da okrenem glavu od nečije muke i te gobe koje pritisla ove ljude. I prvo što sam pomislila, to je kako da im se pomogne. Setila sam se Jovice, kojeg sam upoznala kao volonter u opštini. On se odazvao odmah pozivu, došao je, pogledali smo, napravili spisak onog što je potrebno i krenuli. Jer ovo je 21. veka, ljudi nemaju vodu u centru grada, nemaju kupatilo, sanitarni mokri čvor, kupaju se gde stignu. Jovica Gecan, sveštenik Baptističke crkve u Kraljevu, kao i Jasna, mnogima je kao volonter posle zemljotresa pritekao u pomoć. Ako čovjek voli Boga, onda ne može da izađe na ulicu i da viče ja volim Boga, nego pokazuje tako što voli druge ljude, pogotovo one koje prvi put idu u životu. A Stanimirki i Saši osmeh ne silazi sa lica. Raduju se što će dobiti nešto što obični ljudi primaju zdravo za gotovo. Neizmerno zahvalni svima koji su se našli u njihovoj nevolji. Sad sam prezadovoljna, sve će da mi bude u redu i osjećam se mnogo dobro, imam dosta prijatelja i šta imam da vam kažem, super mi je. I sve će nam, da vam bude lepo i u redu i dobila sam i zavese i neke gobleme, imam da sredim kuću, da mi bude super. Ja sam zadovoljan i prezadovoljan, imaću kupatilo, kablovska. E, čula sam da se najviše raduješ kablovskoj televiziji. Da, kablovska, to ima više programa, to se gledaju razni filmovi. Oprostili smo se od ovih skromnih i dobrih ljudi, srećni što smo i mi na svoj način bili deo onih koji su vratili osmeh na lica Stanimirke i Saše Božovića.